Danas je 31. maj 2014. godine i moji prijatelji Stanko i Marija udaju ćerku. Evo ovdje u crvenoj crkvi. A mladoženju smo uhvatili u vršcu. Ajde pogledamo malo kako izgleda. Ovo je deda ili tata. Svako večer. Dobro večer. Kaži majke. Dobro večer. Evo je mama. Jedi, jedi, slobodno jedi, ne ustručavaj se, znamo mi da su plate policijske male, da. Ništa, ništa, deša, kakva li je tek vojna penzija kad su plate da, male, još manje. Znaš šta je glad. Da, da, i odmah, odmah ide. Nemoj, molim te. Ma šta mi imam? A moram da sve, možda da radimo. Tako. Ti da nešto pitao za dobro, sad nema.